Вјашење пошати јарец уж дозрел. Меđutim, праве ке че парасти рихтали за скомбајнами војз до полјох, велики количества дижđу тоту важну роботу преложели. За житом подобна ситуација, појава дозревање остало да с 6 дни, а откупјавачеше уж рихтају за откуп тих житарков. То року по дејаки евиденција е 20% веќе поше тоа жита јаке тоа року. Значи, рихтамеше, силоси помали приозиме у адекватном откупу. Ми исчевше робиме прием кукурици, но али то не завадza, żeby mi žali перши откоси жита. Насампред перши јарец призе јешенски, ktorí tu пилски je ostatkov, mi ho otkupujeme, da не були то типа дања, ktorí були през викенд, веројатно, že перши откоси јарцу би спадли. През викенд здогадниме по векшини место у Бачке спадло меđu 60 и 78 литри по квадратни метеру, та поља дос влажни.